Ed jeste ljudi, dobrodošli u Roblox, moje Đole Full i ljudi, danas igramo se policajca i kriminalca. Padamo! Okej, ljudi, samo da znate, večeras u 8 sati livestream, oh yeah, 5 godine kanala, svi budete tamo, idemo se zezamo, da pravimo sranja i da se lepo poredamo. Dakle, vidimo se tamo. Kako je lepo biti u ovoj stolici, biti šef, biti glavni baja, imati ove lisice. Brate, koliko imam retardirane ruke trebati? Vidite ovo! Da se sad dešao! Da se sad dešao! Je, rukavice, ne znam rukavice, lisice! Moje pištoljče! Moj taser! Boom! Taser! I pumparka, naravno. Baš sam dubio čovjek. Ok, ajde, idemo sad da hvatamo neke kriminalice, malo da ih zabavamo i sve to. Ok, imamo ovdje neka kolica. Kola, eject, šta bi eject, ne treba eject, treba drive! Idemo sad, ok, tek krenuo, već sve sjebo. Ne veze, ajde, ajde provalko. Evo imamo što imamo u ovim kritovima. Što je? Open! Dajte nešto dobro! Nešto! Dobro, ovo će dobro tince. Skreć, ne, pink. Kao, what? Pa, ovo je okej. Jej! Idemo dalje, open! Skip malo. Green, ja dobro. Šta imamo još, da mi još, još! Skip! Blue, okej. Red, eto, green, blue, i sad dobijemo red, ja sam zadanjen čovjek. Skip, idemo, red, green panova, i dobili smo par, u stvari. Je, koliko imam par uopšte? Ne piši koliko imam par, evo, gdje imam full, imam 5000 keša. O, to je puno, najbolje imao jedan ovaj orange, što da ne. Jesam kupio, jesam kupio stack, open crafts, idemo sad, sad ću imao što možda dobijem. Dajte mi nešto mnogo, da nešto mnogo dobro. Da ću dobit ću white. Skip, okej. Okej, dobro, gasi ovo, ovo ću hvatati čovjeka, tu ću ovo čovječe. Zbacio sam ga! Zbacio sam ga! Dođi vam! Dođi vam! Arrest! Arrest! Ja sam umro, ja nisam, živ sam. Gledam, what? Kako nekako dobro, ovo je tako glupo! A ovo čovjek je nestao. Znaš sam te, vidim te. Malo brže! Ajde, rest! Sam ga restao? Opa, ja ga pobjegujem vamo! Rest! Dobre, idemo! Idemo! Get rigged! Ovo je bilo lepo! Ovo je bilo lepo, ljudi! Evo još neki pojkadci, valjde. Nemam pojme. Imamo da levam neku mapicu. Evo da to možem pomoći. It's breakfast! Breakfast! Ok, ajde trčimo. Imamo da možem da idem. Imamo tamo neki taksi. What? What? Taksi, neke vožnje, šta se ovdje dešava broj? Ne znam gdje idemo. Okej. A možemo ovdje, ili ovdje neka kolica? Nešto, bilo šta pri kolica? Bukavno dajte mi bilo šta. Ima ovdje nešto? Nema ništa, ovdje baš nema ništa. Okej. Može nešto parkirano ovdje, ne, sve su pokupili. Ok, idemo pešaka do grada. Moramo ovdje da steknemo kondiciju, da ne budemo debeli mnogo. Pošto jedemo puno onih krofni tamo. Opa! Opa čoveč, vidim ja tebe. Vidite vi njega isto, pošto ja njega vidim. Jednog je tamo. So, BOOM! BOOM! Nisam ništa pogodio, ne vez. Okej, ajde da trčemo malo brže. Okej, sad ću imamo šta ko radi tamo napolje. Moramo da ga sprečimo. Ako je neki kriminalac. Mislim da je tamo kriminalac odmah. Ajde, piči pro. Ne, nazad, ne, ovo je naš. Ovo su naši pajkanci. A ne! Tamad sam mislio neki lik pa da gubim. Evo, još pajkanci, ej, čekaj! Čekaj, ajde, bosonog! Go, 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 go! Go, go, go! Ajde! Što se tamo dešava? Što se vamo dešava? Vidim neke kritične stvari se dešavaju. Pa, ajde! Ja me zabavaš, ajde! I lik je vano zaključio, sad ja ne mogu ni duđim. Ovo čovjek je bogat. Ovo čovjek je bogat. Hack, idemo hack. Idemo hack, ja i ti sad idemo u naše avanture da ubijemo, da uhapsimo sve neprijatelje. Hack, staje sa ovim tvojim kolima, kako mogu da idu po vodi? Hack, ne hack! Ovo hack je zao. Evil! Znači, policajci su zli, ja ne mogu verujem ovo. Ovo čovjek je gore nego kriminalac, kriminalac, nijedan kriminalac mi ovo ne bi uradio.
Znači, ni jedan kriminalac mi ovo ne bi uradio. Katastrofa. Katastrofa. Okej, okej. Moramo da jurimo kriminalcu. A nema kriminalaca, svi su... Aaa, moramo malo da ih pustimo. Aha, okej, okej. Samo treba doći do baze prvo neko. Znači, ovdje njih pustim, znači ne mogu oni sami da nekako da samo pobegnu. Mogu da pokupimo okola? To se ja pita, lepo upane. Uff, 16.000, ja nemam tih par. Nema se... ko je ovo? Vaka... Hex, gdje si Hex? Pravio si mi problema malo pre. Teo si mi da se otarasiš mene, ali ne, preživio sam. I vratio sam se nazad. Mohohoho. Ok, mogu pokupiti neče kolo odavde. Please. Ilo čije. O, mogu ovo, taman. Drive. Ok, ajmo mi sad lepo da idu do neke naše baze. Au. Do neke naše baze i da pustimo neke ljudi. Yard time, go for a run. Go for a run. Ok, sad treba neko otići do zatvora koji ja ne znam uopšte gdje. Mapo! Mapo, objasni! Uzet ćemo heališ koji igra mnogo kao duga. Nije, duga se heališ. Ok, ja ću sada pokupim taj heališ i da mi poletimo, ako je to moguće. Please, please, kako bi to bilo sa lepo da mogu da ga koristim. Please, please, pa da ga koristim. Ne passenger, pa to ono bio personal, da ću da guzim. E, dobro, mogu ga vozim. Kako beš idemo? E, tako, idemo na... E, idemo gore. Uijum! Ok, sad tražimo našu glavnu bazu. Glavnu bazu! Uijum! E, moram još malo gore. Mislim da to vamo negdje. Može ovdje se sad sa heališem. What? To nisam znao. Može svugdje se sad sa heališem. Ok, gdje je sad ovaj zatvor glavni? Može vamo. Nemam pojma, ogromna je mapa. Nemo se snađim. Mislim da je vamo, stvarno. Ali će pratimo ovaj deo, ko zna, možda vidimo nešto što nikad do sada nismo vidjeli. Ovo je, jep, to je to. Došli smo delom. Opa! Opa, vi bi da begnete, pa ne može to tako lako, sad ću ja njih da pratim. Sad su oni gotovi bre, ne može to nikako. A, ovo je lik je moj, ja mislim neprijatelj. Dođi vamo prvi, alo. Alo. Alo, dolazim po tebe, alo, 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 alo. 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 Dobre, uhoćem. Ha, ha, ha. Idemo dalje. Ti sad. Dobro, uhoćeni bre, idemo bre. A, malo je glupo što je hvala. E, e. Ti bi da begneš. Ovo čovjek bi da begne, pa ne može to tako lako bre. Ne može, kako ga nisam sapo, ao, treba mi mnogo daleko liku. Ne gubiš bre, ao, normalan. Nije cilj da ubijemo ljude, cilj je da ih uhapsimo. Da mogu se kazne, to je dosta godina. Nemo ga dohvati sa mojim taserom, taser, bro, uge. Ne, ne, nego se popnem, opa, opa, opa. Idem po tebe do kraja sveta ako treba. Pratit ću te. Ne dam ti, ne dam ti da pobegneš. Sad ću te stigni. O, o, to je to. To je to, to je, uzeli smo pare ljudi. Uzeli smo sad puno para. O, uuu. To je bilo divno. To je bilo prelepo. Okej. To je bilo čudno. Bilo neko ekstra, bilo jako čudno. Vidim ženu neku! Nemoj ti da uhapsiš oči ja! Aj! Arrest! Treba zinam sam ti uvijel arrest if you continue arresting... Što sam killuo bro, nikoga nisam killuo! Jako si innocent, majke ti! O ne, počeli da bliži! Juri ga! Juri ga! Juri ga! Hex! Idemo Hex! Hex! Go! Ovo je čovjek i konj. E, okej, ovo bi da pobegne. Ovo bi da pobegne. Da je vaša brzina, Hex. Hex, ajde, predam da smeti, najveći ne... Možda padne kiša sad. What? Okej. Ne! Ne! Okej, treba mi heališ sad. Idemo heališ. Amo heališ, možda stignemo ovo lika tamo. Robbery! O, ne! Fuck, fail, fail, fail. Oh, oh, okej, okej, imamo ovdje lika. Čekaj, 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 čekaj.
Dođi, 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 tako je, gdje si ti poš? Gdje je čovjek bio poš, čovjek krenuo negdje, ne znam gdje, okej, mora da idemo sad do tamo. Dolazim! Dolazim sve ti kukopsim tamo. Ne, to je su ovdje, vod. Ne, nije ovdje, nemam pojma. Nemam pojma gdje idem više. Sam znam da pada kiša i to ogromna kiša. Okej, ajmo, da, vamo je, vamo je, vamo je, da, skroz vamo. Okej, pičimo skroz vamo. Da, možda vamo? Ne vidim vamo. Sad će doprstiti, evo radio. Ok, neće da puštamo radio kod... Stop! Stop X! Ok, evo govdje. Ok, baka, su nešto ovi uradili. Tek smo došli, bat, zašto pravite već probleme? Za mene i za vas. Znači, ja sam lud, brate, ali ima ovdje... Neko ukrao nešto. Jer sam ja samo poludo i nemam pojma o čemu pričam. A, nemam pojma. Hoće postaje sad pajkarac nekako, Hoće postaje pajkarac, ja, please. Sve pajkarac, hoće postaje bro ovaj. Gledaj tako. Samo tužan. Tužan smiley, ne. Kako da, kako sam postajem pajkarac, sve. Tamo je pitanje. E, Q, tab, ne, ni tab. A, R, F. A, evo god, sorry, da se sranj. Šta imamo? Kill 20 players with shotgun. Rest 10 players while they're teased. Okej. Sviš tim? Yes. Prisoner! E, sad će probamo. Da pljačkamo celo ovu državu, ako je moguće. Okej, lagani, ja sam. Samo trči. To je sad si. Samo trči. I beži. Trčiš i bežiš i to je to. Sad će napravimo lom. Aj! Aj liče. Aj liče. Tako je. Udari. Udari. Dalje ćemo zajedno. To je to. Otvorili smo vrata. Okej. Dalje. Ovdje. Ovdje. Ne, nije. Ovdje. Leave gate. Okej. Živi smo. Te glavni... Te cijem pojete. Dosta sam živi. Ja mi nešto. Nego da otvorimo ovdje da neve zatvorit će i prođemo odavde. Puzi. Okej, sve okej, nema problema. Nema problema. Okej, you escaped, you're now a criminal. Napravio sam sranje. Okej, avu, kola. Kola, please, kola. Upodamo naše vozilo. Enter, driver. Driver, okej, sad trebamo da vidimo nekako da nađemo na našu tajnu bazu. Najbolji smo nikada. Da zvuči kao da idemo kroz neki tunel. E, guns. Šta je ovo? Ovo je pekarac, njooo! Nooo! Gledam, what? Pa nije pisao name tag! Ona me je ubila! What? Pa nije ništa pisalo! Ali ništa nije pisalo! Ovo nije fair. Ovo stvarno nije fair. I to uopšte, aaaah. Okej, morao sam sve ovo ponovo. Okej, sad ćemo da idemo tri put brže i tri put jače. Ajde sam samo da pobegnemo odada. Prati strelice. Okej, evo nas već. Uspili smo jednu stvar. Pratili smo strelice. Most wanted, nema nikoga, bro, niko nije tražen zato što bit ću ja tražen. Okej, ajmo vamo, skroz vamo da lovimo kutije. Idemo, bro, da pravimo lom. Tako je, bro, udare po kutiji, to je, idemo, otvora se vrata. Ne, nisam stigao. Otvori, to je, otvorili smo vrata. Idemo dalje. Ok, otvorili smo ovo, lift gate. Šta ti vredi da koristiš to kad, da može. Ok, može i tako. To je ti sam očekivao. Hopa. Okej, sad nam treba neka kola. Uzao nam je li kola. Okej, dobili smo još jedna kola. Pokupi! Znači, vozi babu, enter driver seat. Ako će upadne liče. Ako će neko niko upadne. Ne može niko više da upadne. Ako lik je dobio svoj auto. Okej, ajde bežemo sad. Okej. Prvo idemo po neke puške, ponovo. Samo da ona žena ne bude tu. Idemo prvo na guns. Idemo ovdje do guns. Lepo, stanemo. Pokupimo neka oružija.
Shooting range, tako je bro, idemo dođi vamo, opa. Polako pijemo oružje, boom. Tako je, sad imamo kališe. Uji, mogu pokupim pare možda. Ne mogu, okej. Okay. Idemo dalje. Alo, ja vozim, ne može, ja vozim. Ajde upadni. Tako je. Okay. Sljedeće, mi se treba da idemo vamo. Da bi stigli do tajne baze ili tako nešto. Ne mislim stvarno da je vamo. Ja mislim stvarno da je negdje vamo bilo. Da, ovdje sad. Se isključimo. Okej. Okay. Vidim tajno skrovište i evo ga tajni tunel. To je to. Ovo čovjek nešto priča. Ovo je zatvoren. Dobro, je otvoren. Evo ga, tajno skrovište. To smo htjeli. Okej. Sad gdje ćemo i šta ćemo. Okej, sad ću izađu, sorry. Okej, sad tražimo lepo ostatak naše opreme. Znači, samo možda nađemo ovdje, možda presvučimo ako prvo. Možda presvučimo. Presvuči se, please! Okej, uvijek ćemo pumprku. Ićemo pištolj. Mi smo se spremni sad. Okej. Imamo dovoljno stvari. Au, mi nemamo karticu onu, to je problem. Da, mi nemamo karticu. Da, to će da pravi ogromni problem. Vezi, idemo dalje. Evo, dalje za iste pare. Za iste pare. Upao je mrak, ne vidim ništa. Ne vidim ništa, okej, gdje ćemo sad? Ja sad nekako dođemo do grada, lik je upao samo neki. DJ Gold the Boy, okej. E sad, kako ćemo nešto opljačkamo ako... Ne znamo ni ideje, ko prvo. Ko drugo... nemamo karticu. Ne, uspjet ćemo biti to nešto nekako da sredimo sve. Možda, nemam pojma. Sad ću probam nešto. Tražimo banku. Banko, gdje si banko? Moram ću da imamo pekanca, tako nešto. Okej, evo ovdje banka. Alo, banka zatvorena sam u stvari. Okej, dođemo sa pekanca. Ja, tu bi malo bre. Alo bre, pekanac, zdaj bežiš bre. Okej, hoće opljačka banku, ali pao je brak. Šta ćemo sad? Ne radi banka, ne, piše close. Pao je mrak u posljednju sekundi, bukvalno. Oćemo unutra se vozimo, dubimo pekance. Ajde, upadi. Upadaj, dobro. Okej. Sada smo pokupili nekako od njega onu karticu od ovom lika, ali... Sad dok možeš pucaj! Ne, taserovan sam! Taser, dobro. Nope, nemo ovako, wiiu! Nooooo! Uhapšen sam. Uhvatili me. Aj, a pokušao sam kako god sam mogao. Neeeeee. Bio sam tako blizu. A tako daleko. Ok, ljudi, nadam se da vam se gledali epizoda. Ostavite like, ljudi, pišite u komentarima. Koje je bilo najbolje hapšanje koje smo radili. Mislim da ono prvo je bilo baš ekstra. Da smo jurili po vodi. I davili se i uspio se nekako da ga uhapsim, znači nije mogao da mi pobjegnem. Tako ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!